Direktore, dočekali smo, dobar dan. Dobar dan. Nema ničeg lepšeg od onih trenutaka kada se grade škole, ja bih rekao. Pa u svakom slučaju, kažem, zaista je lepo da se evo počne. Ja se nadam da će sve ovo biti u redu, da će i vrlo brzo biti. Međutim, znate šta, kod nas je sve, treba još ovo, još ono. Tako, na kraju je sve gotovo. Evo, danas su postavljeni i prvi ovaj kočići, ovi koji se postavljaju radi nivelacije temelja. Počinje kopanje već ovo za te betonerske radove. Tako da sutra će doći glavni izvođač radova, inače sada su ovo majstori i radnici koji počinju sa radovima, tako da ćemo sutra i sa njim da se vidimo. Mislim da će biti sve u redu. Mislim, lepo je izgraditi novu školu, to je nešto što mi smo bili u jednoj staroj zgradi koja je toliko godina kao stara koristila, ovo je sigurno za buduće generacije. Škola će biti najsavremenije opremljena, počev od onoga u samoj izgradnji, gde će imati ovako 4 i 3, 7 učionica, nastavničku kancelariju, 2 sanitarna čvora, imati grejanje centralno, tako da mislim zaista će biti objekat od izuzetnog značaja. Posle toga ima ovde dosta prostora da se napravi i školsko dvorište, izbetonira, poravna i za korišćenje, znači za terene i tako dalje. Tako da mislim zaista je jedan objekat. Mi znamo u principu, da napomenem, da je ovo selo Staničenje, živo selo i da ipak u njemu ima dece, da će tu okolno doći, da eto, malo se izmestimo od koridora malo, a nije daleko od koridora, da će imati ostala bliža sela koja se ovde pristup i gradski saobraćaj za početak i završetak kada se završavaju časovi, da mogu deca da se prebace, ali mislim da i u ovom selu oni su dosta orijentisani prema Pirotu, da će broj dece ostati i uvećavati se u buduće, jer ipak izgradnja škole će mnogo značiti za ovo selo. Ova stara škola, ona više nije živa, ili ima, se radi u njoj ili ne? Da, ima u njoj, da, ima u njoj. Ima, ko radi rade tu? Rade dva odeljenja, od prvog do četvrtog razreda. Završetkom ove škole, onda će se ta odeljenja izmestiti u novoj školi i ona odeljenja od petog do osmog razreda koja se nalaze u Crnokrištu biće izmeštena ovde. Tako deca da će putovati i dolaziti ovde? Da, bit će 6 odeljenja ovde, znači, jer sada deca iz Staničenja putuju u Crnokrište ili grad, ovako će ostati ovde. Da. I iz susednih sela koje ovde dolaze, a u Crnokrištu će ostati samo ova škola četvororazredna. Ukupan broj đaka koji će ovde biti? Pa za sada je to broj negde oko 30-ak, ali mislim da će biti navodno više sigurno, zato što neka deca su dolazila u grad, u Pirot, i mislim da ove godine, ja sam razgovarao ovde sa meštanima, da ove godine, od nove godine do sada negde imamo 8 novorođenčeta. Ako bi računali da u 8 razreda imamo po 8, recimo kako je 8 razreda, onda je to već škola prilično dobra, i zato što naše seoske škole zaista su vrlo male i patuljaste. Koliko smo razumeli, škola će biti montažnog tipa i treba očekivati da brzo bude završena. Ovako mi po ugovoru i obećanjima posle završetka tendera da je sve trebalo da odradi ta firma i projekte i ovo. Tako da mi smo imali zadatak samo da naši izvođač radova je koji, koliko para? Iz Ivanjice. Iz Ivanjice, Dom Tera iz Ivanjice. Oni to rade, tako da praktično bi trebalo to da bude za mesec i nešto gotovo. Ja se nadam da ćemo sada već mogu, kada se kopaju temelji, da pričam da u drugo polugodje možda već objekat bude formiran. Na tenderu ste i nešto, da tako kažem, zaradili, s obzirom da ste planirali nešto veća sredstva? Pa jesmo, mi smo, na tenderu su nam ostala sredstva, mi smo planirali, jer znate šta, na tenderu je neka i konkurencija, bilo je 4 firme su bile, tako da tamo postoje neki poeni koji se daju oko toga kada se rangira i kada se bira firma, tako da je dosta para ušteđeno i mislim da će ostati od ovih para da može da se radi nešto i u gradu, a mi planiramo... Planirali ste koliko, a ovo će koliko biti? Mi smo planirali negde oko 20 miliona, ovo će biti ispod 10. Odlično. Tako da će ostati sredstva i nadam se da ćemo imati prilike, pošto loše stojimo sa fiskulturnom salom, da napravimo bar balon halu u dvorištu škole, jer u Tijemari znamo da nema mnogo sportskih objekata, pa eto, još jedna prilika i za učenike da se tamo u toj balon sali hali nađu, a i za one rekreature u večernjim satima. Treba što god više sporta. Da.
Dakle, sad su pripremi radovi, vidimo mehanizacija polako stiže, sutra kreću radovi. Sutra kreću radovi, da. Neka je sa srećom. Sutra dolazi nadzorni organ, otvara se dnevnik, je otvoren, sve se radi i počinje. Hvala. Neka je sa srećom. Hvala.